Dejana Bačko odavno je svojim slikama i sportskim uspesima pokazala da su za nju prepreke samo izazovi. No ovaj izazov, majčinstvo, posebnije je od svih do sada. Ja sam super, mislim, neopisivi osjećaj stvarno. I drago mi je što sam se ostvarila kao majka. Nova uloga i sve, onako jedan veliki izazov, ali sam srećna zbog toga. Jer opet tu je naravno i podrška, tu je i Marko sa mnom i bit će i njegovi tu pored i moji, tako da onako imam svu podršku. Dejana je sve baš super podnela kao što podnosi sve drugo, tako da sa moje strane ja sam potpuno opušten. Iako specifičan, porođaj je prošao u najboljem redu, kaže doktor Nemanja Višnjevac. Sad konačno mogu da kažem da posle brojnih priprema, nekih trzavica, specifičnosti, same pacijentkinje i problema pristupa na kraju krajeva i rešavanju tih problema, smo došli do onog najlepšeg momenta kada majka i beba idu kući. Novopečena mama u narednom periodu biće fokusirana najviše na malu Laru, ali poznavajući Dejaninu energiju i borbenost, nema sumnje da će pažnju medija vrlo brzo ponovo privući i svim svojim drugim aktivnostima.